Hvala puno, poštovani narodni poslanici. Malo su emocije ponele nekog od prethodnog govornika. Osim toga da brka i milione i milijarde, imali smo priliku da čujemo nešto oko ekonomije što možda misle da razumeju ili znaju, ali nažalost uglavnom neistine, pogrešne informacije i pogrešne, možda čak i zlonamerne interpretacije. Naime, da vam kažem, budžet Republike Srbije ne samo da je stabilan, ne postoje dugovanja ni za subvencije, ni kada je povraćaj PDV-a u pitanju. To je ogromna laž koju ste iskazali. Svaki dinar isplaćujemo u dan kako je obećano, kako je po zakonu, kako je po pravilima, i to jeste jedna od najvažnijih razlika Vlade Republike Srbije danas pre one koja je bila pre 12-13 godina i ekonomske politike koju vodimo danas u odnosu na onu koja je bila pre 12-13-14-15 godina. Ali da vas naučim nešto, i ono što mi je možda važnije je da građani Srbije čuju. Od 2018. godine, kada smo završili fiskalnu konsolidaciju, one teške mere koje smo morali da preduzmemo zbog neodgovorne politike prethodne vlasti, Srbija je jedna od najbrže rastućih ekonomija, jedna od pet najbrže rastućih ekonomija u Evropi. Odgovornom ekonomskom politikom na današnji dan imamo rekordnu nisku nezaposlenost i rekordno visoku zaposlenost. Nikada u istoriji nismo imali ovako nisku nezaposlenost na ovaj broj stanovnika, 9,4% u odnosu na čak, podsjetiću vas, 25,9%, što je bila stopa nezaposlenosti u Srbiji pre samo 12 godina, 2012. godine. Dakle, gde je svaki četvrti u našoj zemlji bio bez posla. Gde samo u Nišu, što je predsjednik Vučić danas i rekao, imate od 2012. do danas 22.000 novih radnih mesta. Gde smo danas imali priliku da vidimo polaganje kamena temeljca za još jednu fabriku u Nišu. Gde smo juče imali priliku da vidimo početak probne proizvodnje prvog električnog automobila u Srbiji, u Kragujevcu. A onda imate priliku od govornika da čujete kako imamo nezaposlene, kako vodimo neodgovornu ekonomsku politiku, kako je nikada lošije stanje u našim finansijama. Ako na bilo koji način ocenjujete uspešnost jedne ekonomije, pa to je valjda po broju radnih mesta, pa to je valjda po broju fabrika, pa to je valjda po broju kilometara novih puteva, novih pruga, po novim bolnicama, novim domovima zdravlja, novim školama, svemu onome što podiže kvalitet života građana Srbije i sve ono što na kraju krajeva podiže konkurentnost i atraktivnost naše zemlje. Pa nije slučajno Srbija rekorder po privlačenju stranih direktnih investicija. Prošle godine 4,5 milijardi evra. Preko 60% svih investicija koje dođu u region Zapadnog Balkana dolaze u Srbiju. Pa nije slučajno. Pa 9 autoputeva i brzih saobraćajnica gradimo trenutno. I kažete zašto su glasali građani Srbije. Pa mi smo transparentno, javno, na prethodnim izborima pred građane Srbije izašli sa projektom i programom Srbija 2027. Rekli smo, investirat ćemo 17,8 milijardi evra dodatno u infrastrukturu u našu zemlju, u turizam, u poljoprivredu, u kulturu, u obrazovanje, u brze pruge, u puteve, u sve ono što menja našu Srbiju. Pa gospodo, ti projekti su danas ovde pred vama. A zašto ste vi protiv toga da se završi brza saobraćajnica od Šapca do Loznice? Zašto ste vi protiv toga da se završi taj put koji je veoma važan? Pa zamislite, od Beograda do Loznice za sat i 10 minuta. 54 kilometra brze saobraćajnice biće gotovo do kraja godine. A zašto vama to smeta? Pred vama je danas i projekat Čista Srbija. 5000 kilometara kanalizacione mreže gradimo u celoj Srbiji. Fabrike za pročišćavanje otpadnih voda. A što ste protiv toga? Kakve veze, ili da ne kažem kakve veze, ali vidi se da niste zainteresovani uopšte za interese građana Srbije i za ono što treba da promeni na bolje kvalitet njihovog života. A onda kada govorite o zaduživanju, pa pogledajte koliki nam je udeo javnog duga u BDP-u. Dakle, ispod 50%. Znate li koliki je prosek eurozone? 89%. Trenutno na računu
poštovani narodni poslanici, poštovani građani Srbije, na računu budžeta Republike Srbije imamo 740 milijardi dinara. Iznad 6,5 milijardi evra. I hoćemo da imamo više novca na računu nego što nam i treba. Zato što nikad ne znate u ovo vreme od kada je bila korona 2020. godine kada i na koji način treba da reagujete da država preuzme teret krize. To smo uradili kada je COVID bio, kada je korona bila. Pa smo napravili 3 potpuno nove COVID bolnice samo za 6 meseci, obezbedili ventilatore, respiratore, lekove, sve što je bilo neophodno, pomogli građane, pomogli privredu, sačuvali radna mesta. Pa kada je bila energetska kriza 2022. godine, pa smo obezbedili i struju, i gas, i grejanje, sve što je bilo neophodno da sačuvamo i živote i radna mesta opet, a spočitavali su nam, ako se sećate, neće biti grejanja, svi ćemo se smrznuti i tako dalje. Pa nije do toga došlo. Dakle, mi danas imamo više novca na računu nego što nam treba za normalno funkcionisanje i to je deo naše ekonomske politike koju pozdravlja i Međunarodni monetarni fond i sve međunarodne finansijske institucije. Zašto? Zato što ne znamo šta će sutra da se desi. Želimo da budemo dovoljno likvidni, da možemo da reagujemo, da pomognemo i privredi, da pomognemo i građanima, šta god da treba, da znaju građani da mogu da se oslone na svoju državu kao što znaju i kao što smo radili do sada. I to je potpuno drugačija ekonomska politika. To je ono što očigledno ne sećate se ili se sećate kako je bilo. Pa 2012. godine u junu prethodna vlast je na računu imala 70 miliona evra. Nisu imali dovoljno ni tog meseca za penzije da isplate. Danas sve sigurno, sve bezbedno, rastu penzije, rastu plate, isplaćujemo sve u dinar, isplaćujemo sve u dan. Dakle, da završim, nastavit ćemo sa ulaganjem u Srbija 2027, hoćemo da predstavimo našu zemlju na pravi način 2027. kao domaćini najveće svetske manifestacije specijalizovanog EXPO 2027. godine, hoćemo da uložimo u kvalitet života i poboljšanje kvaliteta života građana Srbije, hoćemo da gradimo puteve, hoćemo da gradimo brze pruge, bolnice, škole, sve ono što utiče, kažem, na kvalitet života građana Srbije. Nama je to najveći interes, a ekonomsku politiku vodimo odgovorno, vodimo računa o svakom dinaru, vodimo računa o svakom ulaganju, pravimo prave prioritete, nije slučajno što smo jedna od najbrže rastućih ekonomija u Evropi u poslednjih 5 godina, nije slučajno što smo sačuvali makroekonomsku stabilnost, a možda najvažniji podatak, imamo rekordno nisku nezaposlenost i rekordno visoku zaposlenost, ta dva podatka su najvažnija potvrda uspešnosti jedne ekonomske politike. Hvala puno.